Juče odjeknula vest da će Filip biti deo ove televizije. Juče direktor Hype televizije Saša Mirković objavio da će se od septembra njihovom jatu pridružiti Filip Car, koji će voditi svoju emisiju. Ova vest podigla veliku prašinu, međutim Car je sada šokirao kad je objavio da ipak neće raditi na ovoj televiziji. Kako je njegova bivša devojka Dalila Dragović pre nekoliko dana na istoj televiziji dobila otkaz, mnogi su se pitali da li će Car zauzeti baš njeno mesto. Što se tiče njihovih poslova, mogu da se vrate na poslove. Zahvalan sam što su se stvorili uslovi da ja dođem na taj posao i neću da prihvatim ponudu. Trenutno želim da se bavim sobom. Imam vas, TikTok, ovde ću raditi emisiju. Imam stvari koje su mi prioritet, tako da neću da se bavim ni jednim javnim poslom dosta dugo, rekao je Filip na mrežama.